Ovo je naš novi klip, ovo je treći deo faktički zašto je drugi deo na 17 kanalu. Tačno, Nemanja? Da. 17 kanalu, jeste. To je moj kanal. Ma čestite. Mislim ako hoćete, ja vas ne teram. A ta pička vas tera. Ja vas ne teram ni ovaj. Molim subscribe-ujte. Da, možete ako hoćete. Ako hoćete. Gled, pun mi je inventory. Uskoro Evo, šta mi treba, onda sam nekom često kako. Uskoro ide video sa mnom. Jej? Sa onom smatijom. Da. Nemanja nema izlaza odavde. Odakle? Teleportuj mi, ugličovala mi je igrica. Imam sve bajkli i to. Ti si s tim 2, jel? Jesam, sačekaj, možda sam još sačekaj. Dobro. I ovo je pšenica. I Znači, tvoj kretni smije. A zato ima to. zašto uvijek ulaziš kroz moju kuću? Da. Nemanja. Jesi ti svjesna da vidim šta si mi uradio s čikim pilićima? Nisam ništa. A zašto su svi napolju? Ne znam! To što mene pita. Kako sam dobila otvorena vrata? I bilo su stvorena nova vrata. Ne ja! Volim da ništa nisam radio. Pogledaj, Nemanja. Nemanja, nešto smo... Ja to nisam radio. Pa ko je? Ne znam. Je sigurno došao anonimni. Herobrine, ne znam. Evo ga još jedno zvonce. Da, ali evo vidi. Nabrale se! Kraj apokalipse! Nemanja me pušti čikim piliće. A ko? Herobrine, ja skurac. Sad mi treba moj konopac i sad ću sve da ih svežem. Furnic. A šta ti tu onda radiš, Nemanja? Tražim moj karpet. To je tepih. Ne znam, možda sam ga spalio sa mojim čikim pilićima. Ne, nisi spalio moj tepih. Ne spalio na pamet. Ne spaliti i tebe i tvoje piliće. Ti me ne spališ, ješ. Nećeš imati kuću nijednom u životu. Koja je čitala. Da ti hoćeš, Okej, da priđem. Ti u mene sumnjaš. U sljedećoj epizodi, u prošloj epizodi na mom kanalu smo našli ravin. Jej. Koji sam upravo sad pokazao, nema veze, pokažu ga ti opet. Ne, jesi to pokazao. Stvarno? Okej, ja ću mogu 5 ljudi. Čudno, Nemanja pokazao ravin. Imamo šaninku, ne znam ja što, ali ajde. Pila chicken. Gdje si? Ne blamiraj se. Šta, Nemanja mi spalio sve chicken piliće. Ne, nisi. I ono jedno koji je stvorio od mog chicken pileta. I To toga si ti ne. namjerno uradio da bi svi mislili da sam ja. Što bi spalio svoj chicken pile? Nemanja moje chicken pile. Moje mali chicken pilići. Živi? Šalim se. Ma šalim se, bre. Ja sam rekao bio ovo. To je da ti spali krave. Šalim se. Ne budemo spali igre, zezam se. Spali njega. O, imaš kipiment, to je tako. Ali nemoj mi spati. Nemoj da mi spališ. Nemoj da spališ. Ne treba mi to. Ne treba mi spati. Okej, Lupo chicken pile. jesi opet izgubio sad? Nisi. Nisam, dobro. Sačuvala mi se onaj gold. Gold. Da, gold. Gold. Gold! A, naš je bio gold.
Jesam. Vidio sam ga ja, ali nisam sigurno. Pa naravno, kad sam ja bolji. Svi bolji. Ne, nisi bolji nego ja meni prosto nije trebao. Nije trebalo ga, ili se nisi sjetio da ga uzmeš? Nije mi trebao. Aha, to je samo zato što imaš šugavo odelo. A ti nemaš odelo za reći. Ali sam lepši od tebe, ja nemam ogromnog smajlija na glavi. Pa? Ja nisam Serbijan. Pa volio bi da jesam. Zato ja klasam. Ne, ti si obično mali red. Fake. Fake Serbijan. Nisam ništa rekao. Da ste bio ni dobar lik. Da. Kog volim da gledam na YouTube. Ja sam izgledao kad sam bio mali više od tebe. Mali više. Ta flaša boli. Malo, ali boli. Ali odvalit se tim špicam u glavu. Znaš da sam dobio Bluetooth zvučnik? I koliko traje nevjerovatnih 6 minuta. I tako Inače klipovi traju pol. Ne znam ja. 12 minuta. Imamo još 10 minuta snimamo. Mi moramo iz 10 minuta snimamo, tako si objasnio. Mati, ajde spavamo. Ja sam već u krevetu, konju. A zato vidio si ti u krevet, da si ti u krevet. A koji si ti? Ili ćemo izgledati. Ne nisam. Ne, zaboravio sam nešto ti vratim. Šta? Čekaj, sad ti pokažem. Spider Eye. Ne znam. Spaj raj, koji će za piti. Čekaj sam glava. Nemoj više. Vikend se spavi. Neću to je. Sigurno. 100%. Sad ću da znam moj. Minecraft. Još jedna krava. Mogu da pravim svojom. Da je zapališ i da ne pariš. Despo. Što ti moram? Imam 2 Minecrafta. Ne, to je moj. Sad je moj. Mati vratim. Kudađi njegu. Mati vratim. Sad čekaj da ti vratim tvoj. Uzmi ga. Baci ga malo. Mati vratim. Baci ga malo. Dobro, sad ću Kako pokušati. pravi Minecraft? Sad čekaj. Iron. Pravi se od metala. Pazi me to. Ček, čemu glavu? A ne, Imam ja mači odelo. a ti imaš kacigu, tebe to ne boli. Onda ga okej. Daj mi moj. Kao kažeš da je ovo moje. Daj mi moj onda. Ne. Pa upravo se u tvom vozim. Baš je riga, samo mi daj mi. Sam mi gledaj. To je moj. Pa daj mi. Stiže! Okej, idem ja kopam još. Da li kopam Ne. sve smo istražili. Sve, ali ono. Da napravimo Istražili smo većinu ravina. Tako da... da napravimo vozić na... Da napravimo da ide sam na vagon. Da ima vagone. Onaj što ubaci šuga, ali sam tera. Aha. A ne može. Našem zemlju ispod. Ovo. I ti tu kopaš moju kuću. To je moja kuća, konju. Ne mi je ovo moja kuća. Sorry. To je rudnik od moje kuće. Čovjek mi je provalio kuću. Ne, vjerujem te. Čekaj, će mi to u glavu gađao. Ne, brate, ja bi to bačio presor. Matija, treba kapa. No. To da mi se izmeniš, jel?
Rally Cup. Stavi kapu. Aha, ti tu samo ćeš mi udaraš čekićem u glavu. Da imaš zaštitu, to je sve. Kako to udarim čekićem. Gdje mi je kapa? Sada ti je. Kapa. Ružno mi stoji. Aha. Tako će, Leo. Hoće da se vređamo, jel? Samo nosi i šat. Su ti pa topne. Ma nemoj. Ti ih nemaš. Tako, baci se na podu i umiri. Sačekaj i u jednom mjesec dana i možda uspeš. Znaš sam lopticu. Zabavi Sad se. je moja. Zabavi se s njom, nije moja. Sad je moja. Ne. Može da bude. Tako ćemo na kraju. Sutradan. Ja ne vidim da mi je Lego. Da, nema je moj Lego. Ne. Sav. Šta mi daš? Sav moj Lego. Dam Lego. Ne dobiti. Tebi Matiju dam. Sav moj Lego. Može. Ajde, daj prodam. 50.000 i evo će. Evo meni, evo. Može. Što vredi toliko? 30. Ne, Drugi si mi. drug si mi. Ne platit ću ti više. Bukvalno imam burac, koliko ja imam previše čudaka. Tako je Patja Nemanja u toj lavi. 10 čudaka. Nemanja, za onu moju kacigu daću ti poklon. No skoro si originalni. Bacit ću ti ga tamo u vodu, ono. Toliko si bio dobar. I zaslužit ćeš samo ovo. Aj, molim ti začepi ovo vodu. Ne uzeti. Može ti začeti mozak. Sad ću ti dam toliko vredan poklon, ne smiješ nikada ga izgubiš. Dirt. Bacio sam ti ga tu pred vodu. Snađi si i uzmi ga. Hajde začepi tu vodu samo vodu. Evo, trčim. Da izađem odavde. Začepi vodu. Ajde. What? Vodu. Što sam... A propos? Začepi mi vodu tu. Dovezi da kopamo. Ja se ne kopim tu. Imam svoju kuću. Ne znam začepiš vodu. A to ne možeš da uradiš sam. Ovo je moj dirt. Dao sam ti već jedan. Ne treba mi. Ti to ovaj poklon odbijaš. Možda slavu. Ti hoćeš. Pa ti izbijem. Matija, samo daj molim te tim tu na svijetu. A nećete rasti kućku, ne, mislim, nisam tamo. Ne smijete meni to, nego i na tom svetu snimamo zitu. A ne, kada budemo igrali da mi daš to da bi mogu da malo... Onda ja snimam drva. Matija, imaš ispečene hrane. Ale da. Ne, to nije to. To je prošlo sve. A srđa... Nema ni toga. Ja koristimo kreativ. Šta? On ima 3 TNT-a. Rekao bi, jesi rekao TNT? Imao sam. Imao sam. Napravio survival. A ne mislim da su mu ostali pa mi... Da, malo radi. Znači, Matija ništa tvojih drva. Ništa imao da, ali imao da uveli. Da, ima light. Možeš light. Nema. Možeš shield da napraviš. Kako si čekaj se shield? Drvo, to je kamena. Survivalu. Još nisam našao ništa ispod ove zemlje. Kako ti, brate? To su mnogo koristi. Sad znam, ne da ima velike šanse da nađeš nešto iza zemlje. Kada imaš samo zemlju. Našem zemlju. Baš ono obično, jel? Da. Pa ima šanse. Našem. I snimamo 15 minuta. Nema ni da me ja radim nešto zanimljivije. Meni ima da radim zanimljivije.
Ja spravim ovo. Jesmo da dođemo u kreativ, samo da dignem jednu rupu u vazduh. Jednu? Rupu u vazduh. Vaj. Ti mi ne daš ništa, ali ovo tvoj svijet je dosadan. A ne da Bože kršiš pravila. Šta je ne daj? Bože da kršiš pravila. Letimo! Znaš što ugalj iza zemlje? Daćeš mi ugalj, treba će mi za moj novi vozić. Ne može. Da, nisam nije. Dobro, onda ću uzeti deo tvoje kuće. Ne može da uđe. Ja ne treba mi drva da mogu da pokrećem svoj novi vozić. Ajmo kuću! Moram napraviti sebi novu. Ne, neću. Ali ja šalim se. Čekaj, kom ste vi selo? Pa brate, uništavaš iz sela, brate, uništavaš svoje kući i dobit ćeš drva, brate. Da. Neću ništa od tvoje kuće. Ništa. Je. Ali je ona napravljena od drva. A? Je ona napravljena od drva. Koju? Od Nemanjina kuća. Ma, to je naša kuća. Aha, a kopaj je njegov drva. I mi tu drva. Nemanja. Da li ti imaš vozić kod sebe? I vozić, nemam. Tihu. Ne, vratio sam ti ga bio. Ne, nisam. Kako? Ili gdje ovaj rudnik? Napušten ko tvoj. Napušten ko ti. Ha? Napušten je ko ti. Ha! Kako da napravim onaj vozić što ide na ugalj? Ne, to je nemoguće. Moguće. To ti je kao ono što ide na čestivinu. A ček, ti misliš da treba da se kreće na ugalj? Da. Gdje stoji ona pećka, ubaciš ugalj i ide. Misliš da, čekaj, da u Minecartu stoji ugalj? Ne. Ne, ja sam našao na Aha, ne možeš to uradiš. Ima u kreativu. Jel? Ne znam. Kako ga nema u survivalu? Znam da od onog kao možda napraviš onu fazu. Matija, nam što je bilo fazu napravimo u našem svijetu? Šta? Da napravimo roller coaster, brate. Treba imati materijal. Znači. Znači, možda ti napraviti. Ali, mene to ne smete, evo te. Pa šta? Nastavit ću survivalu. I ljudi, ovo će biti kraj klipa. Ćao. Moram da se svadim s njima. Ćao.